Ok. Možemo da počnemo. Dakle, uprkos tome što se meni nije dopalo kako je išao prethodni čas, jer sam bio mrtav umoran, mislim da nije loše da smo prešli jako puno i da su to dosta važne stvari za kasnije. E sad, ja sam počeo sa pričom koja se zove merenje napona, a prvo što sam ispričao je temperaturska kompenzacija. Moram to malo još da doadresiram. Zašto? Zato što imate ispit. I na ispitu imate prvi zadatak, drugi zadatak, treći zadatak, četvrti zadatak, peti zadatak, šesti zadatak, a možda imate i sedmi zadatak i osmi zadatak kao zamenu za kolokvijume. To su naravno sve mali zadaci, nemojte se uzbuđati ništa oko toga. Prvi zadatak vam je da nađete srednju vrednost i sigma u nekom od posebnih slučajeva. Tu otprilike postoje dva ili tri tipa zadatka, dakle nešto što je potpuno trivialno i to smo prošli. Drugi zadatak je ovo što sam vam rekao ovde, što sam ispričao, temperaturska kompenzacija. Dakle, šta se od vas očekuje? Od vas se očekuje da povežete dva otpornika na red, da znate da je njihov, ako ovo RA, ovo RB, da je njihova ekvivalentna otpornost R jednako RA plus RB, i da će ekvivalentni temperaturski koeficijent biti nekakav. I onda vi taj ekvivalentni temperaturski koeficijent uzmete i nađete. Dakle, to je ono što se od vas očekuje. Ili se očekuje da napravite otpornik koji ima temperaturski koeficijent koji je jednak nuli. Da biste to postigli, pošto su otpornosti R 0 od T 0 i RK od T 0 neki pozitivni brojevi, jedan od tih temperaturskih koeficijenata mora da bude negativan. Prema tome, kombinacijom negativnog i pozitivnog temperaturskog koeficijenta možete da ostvarite da je ekvivalentni temperaturski koeficijent otpornika jednak nuli ili da je jednak nečemu što se može realizovati. Najsloženiji problem je ovaj drugi problem koji sam vam pokazao. Dakle, prvi problem je imate neki otpornik, dodati mu otpornik potrebne otpornosti poznatog temperaturskog koeficijenta da dobijete otpornost koja je temperaturski nezavisna. To zahteva rešavanje jednačine sa jednom nepoznatom, dakle ništa posebno linearne. A drugi problem kaže odrediti otpornosti dva otpornika, dakle imate dve nepoznate, koji su napravljeni od materijala sa temperaturskim koeficijentima alfa 0 i alfa k, tako da ekvivalentni otpornik ima otpornost R i ekvivalentni temperaturski koeficijent bude 0 ili nešto drugo. To obuhvata rešavanje sistema linearnih jednačina sa dve nepoznate. Dakle, to vam je drugi zadatak. Dakle, prvi zadatak i drugi zadatak su totalno šablonski, tipični, trivijalni, nemam šta više da vam pričam o tome. Dakle, ništa posebno se ne očekuje na ta dva zadatka. Posle toga ide treći zadatak koji je osciloskop. Dakle, to će biti nešto složenije, neka šara na osciloskopu. Četvrti zadatak će biti šantiranje, to je ovo što ću sada da vam pričam. Peti zadatak, merenje neizmenjačnih veličina. Šesti zadatak, mostovi, a sedmi i osmi ćemo da vidimo kasnije šta ćemo da radimo sa njima. I da li ćemo da radimo išta sa njima. Dakle, to je otprilike struktura ispita. Zašto sam vam ovo pričao? Ovo sam vam ispričao da bih vam naglasio da je problem temperaturske kompenzacije za vas ispitno bitan. Zašto je bitan? Pa nije on u praksi baš toliko bitan, nećete mnogo često to da radite, pogotovo neće svako od vas da radi. Ali morate da razumete temperaturske zavisnosti, pošto vas one u praksi mnogo maltretiraju, i morate da razumete kako rade, na primer, termometri, koji sam vam pokazao kakav je, koji je zasnovan na termičkoj zavisnosti i otpornosti. Dakle, ono je bio termometar koji se zove PT100. Dakle, PT100, to sam zaboravio da vam pokažem, ajde, to ću da vam pokažem sada. Druga moja ideja je bila da ovaj čas počne potpuno nekonvencionalno i neobično, a to će reći sledeće. Sada ćemo da promenimo prikazivanje, neću da vam prikazujem eksperiment koji se još uvek vrti, zapravo možda i mogu da vam pokažem eksperiment koji se još uvek vrti, dakle, evo još uvek skakuće sa 50% duty ratio vaš voltmetar, evo ga, hop, skočio je, imali ste mali overshoot i brzo stabilizaciju, imam razlog zašto vrtim još uvek taj, zašto je vrtim taj eksperiment još uvek. Međutim, ono što mene sad interesuje je prosto i evo ga. Prvo što ću vam pokazati je Charles Proteus Steinmetz, njega ste naravno učili na osnovama elektrotehnike, čekajte da pređem na taj prozor, da bih mogao ne Ayrton Shunt, to je sledeća tema, nego ovo. Dakle, sad se ja nadam da se to menja. Dakle, ovo je Charles Proteus Steinmetz, on je uveo fazore. Dakle, vaš četvrti deo osnovne elektrotehnike je zasnovan na njegovim rezultatima. Ovde vam uslikan sa poznatim likovima. Ovo je ovde, prepoznajete Albert Einstein. Međutim, ovde negde u senci postoji jedan
tip, to je Nikola Tesla. A inače ovo je snimljeno u Marconi Wireless Station u New Jersey i sad, ko je Steinmetz, gde je Einstein i tako dalje. Dakle, možete da nađete na Wikipediji. Dakle, my point, na Wikipediji imate članak, a imate, možete da nađete i filmiće dosta zanimljive vezane za Charlesa Proteusa Steinmetza, ima baš onako urbanih legendi vezanih za njega, čuveni krst od $1 i račun od 2001 dolara ili tako nešto. To je vic bio, međutim, ono što nije vic, to je potpuno tačna stvar, ali to neću ja da vam pričam, to potražite sami ako vas interesu. Druga stvar koju sam hteo da vam kažem, čekajte šta je bilo, još mi je nešto palo na sad, palo mi je na pamet da pogledamo sada PT100. Dakle, PT100 na Wikipediji, evo ga, platinum resistance thermometer. Šta je to? To je ono što sam vam ja pokazao. Šta je to PT100 senzor? Međutim, gledajte da vidimo sada, evo ga, Wikipedia, PT100. Dakle, to je standardni resistance termometar. Evo ga, resistance termometar. I evo kako to funkcioniš. Evo alfa, temperaturski koeficijent. I zašto PT100? On ima otpornost 100 ohma. Evo kako se pravi varijanta 1. Moja varijanta, ono što sam vam pokazao, je izgledala ovako, wire round. To je to, on je zatopljen i tako dalje i tako dalje, a možete da vidite, ovo su različite tehnike merenja temperature, ima dvožično, trožično i četvorožično merenje, to je posebna priča, nešto ću vam o toga i ja pričati, a negde možda postoji, ovde vidite kako temperatura, kako otpornost zavisi, mislim, od temperature, kakvi su to koeficijenti, šta se događa, evo vidite model. R0, to je ova, na T0, plus A, T plus B, kompenzacija trećeg stepena. Pa kvadratna kompenzacija, pa koji su koeficijenti? Pogledajte ovo za T na treći koliki je, 10 na minus 12. Dakle, to je jako linearna zavisnost. I sad imate gomilu podataka. Dakle, naravno, ja to sve ne mogu da vam ispredajem ovde, to je gomila informacija, ali to je način kako se u industriji meri temperatura. Ja sam za PT100 senzor saznao radeći konsulting za industriju, a onda sam shvatio da je senzor sa kojim merim temperaturu u laboratoriji svaki dan upravo PT100. Dakle, to je to, iz prakse priča. Ok, PT100 sam vam rekao, rekao sam za Steinmetza, nisam rekao još nešto, fazorska transformacija. Dakle, da budem iskren, meni je potpuno dosadilo, ja se nadam da vi sad vidite fazorsku transformaciju, samo da proverim šta kaže ovo. Što vi kaže, resistance thermometer? A, ne, dobro je te sam proverio. Dakle, ajde da promenimo to. Dakle, šta ja sad radim, window capture, i to će biti fazorska transformacija puna. Evo je fazorska transformacija puna. Dakle, dobro te sam proverio šta je ono što vi vidite. Dakle, evo je fazorska transformacija. Ovo sam ja okačio na Zenodo, morat ću da ulinkujem vama taj slajd, to što sam okačio, to je bilo kada, pre dve godine, 2018. jer mi se više smučilo da mi studenti ne znaju da se vrate iz domena fazora u vreme i iz vremena da pređu u fazorski domen. Dakle, ovdje je to formalizovano matematički, kako šta, kao poseban slučaj Fourierove transformacije ili Fourierovih redova, kako god hoćete, kad imate samo jednu spektralnu komponentu. Dakle, to je matematika, međutim, ono što vama treba je ova skraćena tabela. A ona kaže, a kosinus omega 0t plus b sinus omega 0t se preslikava u a minus jt. A izvod po vremenu, to je d po dt, ili operator d, ako su vas tako učili u teoriji kola, kao što su mene, je množenje sa jt omega 0. I to je cijela stvar. Ovo imate na Zenodu, imate ulinkovano, mislim, u analognoj elektronici, mislim u energetskoj elektronici, a ja ću verovatno večeras, kada ovo predavanje budem linkovao, ulinkovati i vama. Čisto da malo dopunim osnove elektrotehnike, naravno to nije politika, koliko rekao, mešati se kolegama u posao, ali da budete načisto sa tim da možete vrlo lako da prelazite iz fazorskog domena u vremenski domen i vice versa. Dakle, to je to. Ostalo mi je još ovde od ekrana, samo da ja bacim pogled, da ne zaboravim nešto, Ayrton Shunt, to me u ovom momentu ne zanima, dakle idemo sada na osnovnu, evo ga, merenje napona. Dakle, razrešili smo pitanje koje je bilo za ispit. Dakle, drugi ispitni zadatak vam je temperaturska kompenzacija. Od vas očekujem da budete sposobni da u najtežim slučaju, najgoreg mogućeg roka, surovog ispitivanja, budete u stanju da rešite sistem linearnih jednačina sa dve nepoznate. Ako to ne znate da uradite, stvarno vam nema pomoći, krajnje je jednostavno. Dakle, merenje napona. Šta je ideja? Ideja je prvo da obrišem tablu, a morao sam da ostavim da bi vam skrenuo pažnju da mi ne biste preskočili to i da izađete nespremno na ispit. Nije to što ćete vi da padnete, nego što ćete doći do promjene. Dakle, svi mi optimizujemo svoj posao, to jest ja ne volim da pregledam ispitne zadatke, pa s toga volim da izlazite više puta na jednom ispitu.
Naravno, ako hoćete da poništite, to je sa svim u redu, neću vam zameriti ništa. E dobro, gde smo sada? Merenje napora. Prva stvar, ja vam ispričah da ono što nam stoji na raspolaganju je instrument koji ima unutrašnju otpornost R0, koji ima skretanje pune skale pri struji I0. I to je to. I sad, ja treba merim napor. Dakle, ja to mogu da napravim na voltmetar za napon V0, međutim, taj napon V0 je jednak R0 puta I0. I sad pretpostavite da je I0 jednako 10 mikroampera. To je vrlo, vrlo, vrlo soft ampermetar. E, da, ampermetar, to sam zaboravio da vam ispričam. Sjećate se da sam tražio jedan ampermetar za koji sam mislio da ima srcastu kazaljku. Nažalost, ni ovaj je čak nema. Ovo je jedan prilično jeftin ampermetar koji je onako samo indikacija. Dakle, on je inače svež, on je kupljen pre, pa ja ne znam, možda 2 godine ili tako nešto, donio je Žarko Božić, meni to drug moj iz Štutgarta, koji radi tamo kineski je. Dakle, ovo ljudi vole kao indikatorski instrument i stavljaju na raznorazne panele, zato što vam je lakše da procenite da li je nešto problematično, tako što vidite da vam je kazaljka otišla suviše desno, u odnosu na čitanje nekih brojeva koji se možda brzo menjaju. Dakle, to je ono što ljudi vole. Kažem, čak mi ovde nije srcasta kazaljka, to je za još nepreciznije instrumente od ovoga. Ovo ima klasu 2,5, dakle greška pune skale je 2,5%, međutim, to ću da vam pričam nešto kasnije. Ok, neka je puno skretanje kazaljke 10 mikroampera, to je mala struja, možete uobičajenije je 100 mikroampera. Ok, neka je R0 jednako 10 ohma. Šta mi je 10 ohma puta 10 mikroampera? 10 puta 10 je 100, to je 0.1 milivolt. Dakle, očigledno je da je to instrument koji ne postoji. Dakle, ovo je suviše osetljivo. Dakle, realno bi bilo, ako hoćete 10 mikroampera da imate 100 ohma, pa bi bilo ne 0.1, nego 1 milivolt. Ali i to vam je prilično osetljiv instrument. Šta god bilo, ti instrumenti su prilično osetljivi. Ja želim da merim, a ovaj instrument koji ste videli prethodno, ja mogu i to da vam pokažem nešto kasnije, taj instrument je instrument koji meri napon od 1,5 volta do 600 volti. Dakle, 1.5 volti do 600 volti. Dakle, opsir koji merite je prilično veći od onoga što ste očekivali. Ajde da ja raščupam taj instrument, da li kažem ovako, koji su opsezi ovog instrumenta? Opsezi su, evo da ja pročitam, pošto naravno ne znam na pamet, 1.5 volti, 6 volti, 30 volti, 150 volti i 600 volti. Dakle, to su opsezi. Vidite, jedan instrument koji meri od 1.5 do 600. To vam je koliko? To nije 600 prema 1, ali jeste 400 prema 1, je li tako? 4 puta 1.5, 2 puta 1.5, 3, jeste 400 prema 1. Dakle, vama je opseg skale ovog instrumenta 400 prema 1. To je jako veliki opseg. Dakle, mora se sad postaviti pitanje, čekaj, a kako ja to postižem? Kada ovo reaguje, ja sam dao primjer koji nije baš sa svim realan, ipak je 0,1 milivolt, 100 mikrovolti za skretanje pune skale, neki vrlo osetljiv instrument. Ali recimo 1 do 10 milivolti, to mi je potpuno normalno i očekivano vrednost. Dakle, šta treba uraditi? Prvo, ja imam napon, nekakav koji se zove napon pune skale. Kako ću taj napon da zovem, neka bude samo V. Ok. Onda, treba da to pretvorim, taj napon, u struju koja je pri punoj skali, pri punom naponu i nula. Ok. Kako to mogu da uradim? Šta vam pretvara napon u struju? Pa otpornik. Ovde ću da dodam serijski otpornik. RR. Neću da ga označavam sa S da vas ne bi asociralo na šat. I taj redni otpornik dodam na rednu vezu vašeg instrumenta koji ima unutrašnju otpornost R0 i skretanje pune kazaljke I0. Okay. I ovo će da bude maksimalni napon V max. Plus, plus. I šta mora da važi? Mora da važi to da, ovo su konkretni primjeri, moram da obezbedim da je struja pune skale, struja skretanja pune skale, i to bi moglo da se čak uredi ovde, da je struja skretanja pune skale jednaka i nula. Dakle, kad imam VM maksimalno na ulazu, voltmetra, dodao sam redni otpornik na instrument sa pokretnim kablom. Dakle, ovo R0 i I0 je single entity, dakle, to je jedan unit koji ne može da se deli,
I taj unit koji ne može da se deli ima tu otpornost. Prema tome, koliko je struja ovde I, ako je ovde napon V? Dakle, struja I je jednaka V kroz R redno, dodata redna otpornost, plus R0. Ok? To je to. Prema tome, šta ja sad treba da kažem? Mene interesuje poseban slučaj kada imam punu skalu. Dakle, veza između I I V je linearna, a sećate se da vam je alfa jednako fi nula sa D puta I. Prema tome, skretanje kazaljke će I dalje biti linearno proporcionalno, dakle, proporcionalno, linearno zavisno od primenjenog napona V. Dakle, I nula treba da bude jednako V maksimalno kroz R, R plus R nula. Odavde mi je R redno, dakle, dodati redni otpornik jednak. V maksimalno sa I nula, pa na to još od toga treba da oduzmem R nula. To je to. Ok. Šta sad imam? Dakle, ja treba da dodam redni otpornik. Kako treba da bude taj redni otpornik? Šta ja želim? Ja želim da pokazivanje ampermetra, jer ovo piše, sad imamo problem sa flomasterom, pošto se ispostavilo da sam sada upao u problem da nemam nijedan koji pristojno piše, a koji crne boje. Dakle, na ovaj način se određuju redni otpornici. Ok, no big deal. Dakle, kažete mi koji hoćete napon pune skale, izračunate koliki je redni otpornik. Šta treba da važi? Treba da važi da vam je zavisnost struje od napona temperaturno nezavisna. Prema tome, temperaturni koeficijent d rr plus r nula po d temperature treba da bude jednako nula. Ok. Šta će tu da bude? Da li će oba da budu nezavisne od temperature? Da je jedan otpornik temperaturno kompenzovan I drugi da je unutrašnja otpornost temperaturno kompenzovana moguće? Možda nećete, možda vam ovo r nula može da se desi da vam je r nula mnogo manje od r redno. Prema tome, to je tipična situacija. Jer šta je, sad ću ja da kompenzujem temperaturski ovom nefilom. Druga stvar, može da se desi da je klasa tačnosti vašeg instrumenta suviše mala, pa temperaturska variacija u iole pristojnom opsegu temperature nije bitna. Ali to je na dizajneru, na onome čoveku koji projektuje instrument. On treba da prelomi da kaže da, ovo mi jeste bitno, ili ne, ovo mi nije bitno. Dakle, to je to. Kakav je temperaturski koeficijent pokazivanja? Vama je pokazivanje proporcionalno struji. Dakle, ovde pretpostavljam da fi nula ne zavisi od temperature, što je pitanje, da konstanta opruge ne zavisi od temperature, što je takođe pitanje, ali da kažemo da je to na neki način kompenzovano, to me ne interesuje. Ono što ja dodajem, to je redni otpornik, taj redni otpornik ne bi trebalo da zavisi od temperature, odnosno redna veza rednog otpornika I unutrašnje otpornosti instrumenta ne treba da zavisi od temperature. Vi treba da se snađete u konkretnom slučaju. Dakle, to je ono što ja nisam ni znao za postojanje toga da za vaše generacije se to zove tekstualni zadatak. To je zadatak koji ima tekst. Pa takvi su vam uvek problemi u praksi. Neko vam opiše šta je problem, a vi to treba da napakujete na jednačine. Da taj čovjek zna da napakuje na jednačine, ne bi angažuo vas. A s druge strane, rješavanje jednačina tu ne radite vi, to vam rade program, ima praktikum I softverskih alata u elektronici koji će time da se bavi. Dakle, to smo završili. Sledeće je voltmetar sa više opsega. Moramo da menjamo boje jer ne mogu više s ovim crnima koje postaju sive, jer imam jako puno meta koje moram da pratim I poslednje što mi treba je da me nervira od flomaster koji ne piše. Šta je voltmeter sa više opsega? Šta sam ono napisao? Da, naravno, to sam obrisao. To vam je voltmeter koji ima opsege, taj voltmeter se nalazi ovde, a ja ću da napišem opsege 1.5 V, 6 V, 30 V, 150 V I 600 V. To je to. Ok, to je to. Dobro. I šta ćemo da uradimo sad? Sledeća stvar je, kaže ovako, čekaj, ja sad mogu za svaki od ovih opsega da računam odgovarajuću otpornost I... A što bi ja to radio? Ja mogu da kažem ovako. Ovo će mi biti V1, ovo će biti V2, ovo će biti V3, ovo će biti V4, ovo će biti V5. Dakle, to su vam oznake za napone pune skale. Aha, super. Onda ću ovde da stavim common. Kako se taj common zove ovde kod iskre na slovenačkom? To se zove plus.
Dakle, to se obično zove, kako se zove, čekajte, gde je onaj Packardin instrument koji sam stavio? To se obično zove COM. Odnosno common, a gde mi je Packard sada? Evo ga Packard. Dakle, ovde kod mene ima malo više instrumenta, pa ne možete da se snađete uvek. Tu se zove common, dakle, možete se zove, ovo je Iskra. Ovo je no name instrument, Metex. A common je Hewlett-Packard. Dakle, to vam je zajednički priključak za sve opsegne. Onda imate instrument sa pokretnim kablom. On ima unutrašnju otpornost koja mu je Siamese, dakle, nije šanta, nego je nula. I on skreće pri punoj struji i nula. I sad, izvesno je da 1,5 V nije napon pune skretanja instrumenta. Dakle, sigurno postoji neki mali redni otpornik pre njega. Dakle, to će biti otpornik R1. Onda ovde ide otpornik R2, onda dalje znate R3, onda ovde ide R4 i kao što vidite, oni se sabijaju kako napon raste do R5. Zato što sam previše table potrošio ranije. Ajde da nacrtam to lepo da me ne nerviramo, da nije označeno. Dakle, šta je ideja? Da nanižem otpornike na red jedan sa drugim i da mogu na taj način da šantiram. To je da dodajem redne otpornike. To baš nije šantiranje, ali nije ni daleko. Dakle, ovo će biti I0, ovo će biti R0 i to je instrument sa pokretnim kablom. Dodam otpornik R1, pa onda dodam otpornik R2, pa planiram da ih imam do koliko? Do 5. Dakle, R3, R4, i ovde dodam otpornik koji je R5. Ovde će biti opseg V5, ovde će biti opseg V4, ovde će biti opseg V3, ovde će biti opseg V2 i ovde će biti opseg V1. Ovo ovde nije izvučeno, opseg V0, što da ja projektujem instrument takođe ne bih izvukao, jer je tu dobra šansa da će kreten da vam spali instrument, jer ovde bi vam obično bilo nekoliko milivolti. I ako imate nešto što ima milivolte, to je obično tankom žicom motano, to je obično osjetljivo i kad priključite 10 volti na nešto što ima skretanje pune kazaljke u 10 milivolti, tu ste preterali 1000 puta sa strujom i dobra šansa da ćete nešto da spalite. I onda koga će da krive? Pa onoga koji je napravio instrument. Kaže, gde ga projektovaš ovako, ne može da izdrži mene debila koji pogrešno vezuje. Dakle, da biste se zaštitili od takvih, vi stavite jedan redni otpornik i kažete doviđenje. To mi je često i na laboratorijskim vežbama iz elektronike, gde vam komponentu, gde ne bi menjali svaki čas, zaštite sa 300 otpornika sa strane, pa ekvivalentna komponenta više ne liči na osnovnu komponentu, nego merite samo te otpornosti. Ok, a sad ovako, ja ću da uradim još jednu stvar koju ja pretpostavljam da je. A to je, neka mi je R0 približno jednako 0. Što nije baš uvek tačno, međutim, za potrebe voltmetra može često da se pretpostavi. Ako je to tako, onda koliko će mi biti R1? R1 će mi biti jednako V1 sa I0. Koliko će mi biti R2? R2 će biti jednako. Dakle, imam da je V2 jednako R1 plus R2, R1 plus R2 puta I0, puta I0. Odakle dobijem da je R2 jednako V2 sa I0 minus R1. Je li tako? Jeste minus R1. Dakle, V2 sa I0 minus R1. Dakle, oduzmem. Pa onda šta će bude R3? R3 će da bude jednak V3 sa I0 minus R1 minus R2. Pa će R4 da bude V4 sa I0 minus R1 minus R2 minus R3. I koji je poslednji R5? R5 će da bude jednak V5 sa I0 minus R1, minus R2, minus R3, minus R4. To je to. I kako izgleda instrument? Upravo ovako kako se on nacrta. Vidite koliko ovde ima buksne. Šta bi vam bio problem danas? Problem bi vam danas bilo buksne. Zato što to svako od njih košta, treba neko da je namontira i to danas niko ne bi napravio. Drugo, danas vam niko ne bi napravio ovako lep drveni instrument, da drvo bude ovako lepo obrađeno, lakirano i šta sve ne, sa ovako lepom bravicom. Dakle, sve to lepo izgleda, ali je prilično stvar prošlosti. Međutim, šta imamo još? Imamo unutrašnju otpornost instrumenta. Kolika je unutrašnja otpornost? R-in. R-in. R-in 1 za prvi instrument, dakle ovo sve ostavite otvoreno, je približno jednako R1. Realno bi bilo R1, dakle... Pretpostavimo sad još nešto, da
Da imamo konačan R0, da imam konačan R0, šta bi bilo? Ovde bi bilo minus R0, minus R0, minus R0, minus R0, minus R0. Ok, da bi gdje. Dakle, to je samo još jedna ekstra otpornost koja se dodaje u celu stvar, dakle nikakve pametne stvari ne. Koliko je R in 1? To je približno R1. Koliko je R in 2? To bi približno bilo jednako, a inače tačno bi bilo jednako R1 plus R0. I to da napišem. To je dobro, plus R0. Koliko je R in 2? Dalje znate, R1 plus R2, pa bi dodali plus, pa R in 3 je približno jednako R1 plus R2 plus R3. Međutim, ne treba mi sve to. R in, bilo koji, R in, vam je jednak. Maksimalni napon, R in K će da bude VK kroz I0. Okay? A koliko je to VK kroz I0? Kroz I0? VK kroz I0, gde je K element, od koliko ih ima? 5 komada. Od 1, 2, 3, 4, 5. Evo da iskoristimo skupovnu notaciju iz matematike koju ste učili. Dakle, evo vidite, imate 5 mogućih opcija i tih 5 mogućih opcija dobijate koliko je unutrašnja otpornost. Vrlo često pitanje, odrediti te otpornike kad vam ja zadam delove, ja mislim da je ovo trivialno, da ne može biti trivialno. Međutim, pošto imam još 20 minuta do kraja, a imam još samo jednu temu da obradim, koja će se pretvori umeđu vremenu na 10 tema, pitao sam se, to jest pitao sam vas, sam izbacio moje kablove, gde je Packard? Zašto mi je Packard bio potreben? Da, vi ovo ne vidite. Sad treba podići instrument, evo ga instrument, hop, evo ga, instrument. I ja hoću sada da izmerim njegovu unutrašnju otpornost. Sjetite se vaše prve laboratorijske vežbe. Dakle, mnogo toga možete da izmerite, ako merite. Ali ako niste dovoljno radoznali da proverite da li je sve baš onako kako piše u knjizi, tada nećete nikad da padne vam to na pamet. Dakle, hajde da vidimo što možemo ovde da uradimo. Dakle, evo ga plus koji se zove common, ja ću stavim common na common i ovde ću stavim voltmeter. Pardon, ne voltmeter, nego ohmmetar. Common na common, common na common, i sad kažem ohmmetar mi meri 1,5. Ovde će možda da skoči malo, super, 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 ne može bolje. Pazite ovo. Okrenuo sam polaritet, zašto? Zato što je kazaljka skrenula suprotnu stranu. Vidite ovde da vam voltmetar meri nekakav mali napon. Pošto voltmetar nije tačan, taj mali napon koji vidite, neko malo skretanje kazaljke, možda ga vidite vi sada. Ja ga vidim odavde. Dakle, to malo skretanje kazaljke je posledica baterije koja postoji u ovom ohmmetru. Dakle, ta baterija pusti neku struju i meri napon. I na taj način izračunava otpornost. Taj napon, odnosno ta struja se vide ovde na voltmetru. Ali ono što sam hteo da vidim, to je, 1,5 kilo. Pazite ovo. Dakle, ja sam sada dobio da mi je opseg V1, koji je 1.5 volti, dobijem 1, koliko? 1,5 kilo. 1.5 kilo unutrašnji otpornost instrumenta. Hajde vidimo šta se događa dalje. Dakle, sad ga reverse engineerujemo. Pazite ovo, kad prebacim na 6 volti, što vi možete da vidite, šta ćete da vidite? Vidjet ćete 6 kilo otpornosti. Dakle, 6 kilo. Dakle, V2 opseg je 6 volti, 6 kilo. V3, V4, V5. Dakle, vidimo da li će da se isprati taj trend. 30 volti, ja očekujem, ne samo što očekujem, nego i dočekujem. Ili vidite što ovde? 30 kilo. Aha, 30 kilo. V3, to je 30 volti, 30 kilo. V4 je koliko? 150 volti. Da li ćemo da imamo 150 kilo? Da, evo ga, 150 kilo. Ili vidite vi šta ovde? To je muka što ja zapravo ni ne znam kako će to da izgleda na snimku na kraju, ali to su vam radosti ove nastave. Ja nemam baš tim koji me podržava u ovome, dakle 150 volti da mi pomognu oko toga, 150 kilo. Dakle, da obezbedimo lepe i pristojne snimke. I ostala je poslednja stavka, tu može da bude nešto sporno, pošto je klema malo izmeštena. Pa može da bude izmeštena zato što se nešto krupno događa, a možda je izmeštena samo zbog toga što je red klema gornji već potrošen. Šta kaže ovaj? Da li će da kaže 0,6 megaoma, dakle 600 kilo. Dakle, baš su lepi brojevi. Dakle, 600 volti,
600 volti, ovde je 600 kilovolti. I šta se da dobije? Pa pogledajte šta mi je i nula. I nula mi je jednako. 1.5 volti, to je skretanje pune skale, sa 1.5 kilovolti, što je jednako. 1.5 s 1.5 se skrati, nije moglo biti lepše. Kilo, 1 kroz kilo je mili, 1 miliamper. Dakle, imate instrument sa pokretnim kalemom koji ima skretanje pune skale 100 puta veće od onog prvog bednog pretpostavljenog od 10 mikroampera, a veće od pristojnih 100 mikroampera. I za te 100 mikroampera imam ovde negde instrument. Evo ga. Ovo je raspadnuti instrument koji meri do 100 mikroampera. To možda možete da vidite. Mikroamperi pišu ovde i ovde piše brojka 100. Samo to je nekad bio jedan fini instrument, onda pošto je već pregoreo, nekoga je spalio, onda sam ja dobio mogućnost da se igram sa njim i da ga reverse engineer. Dakle, šta smo videli ovde? Videli smo da zaista ovako je realizovan vaš voltmeter. Naravno, oni su mogli da ga realizuju drugačije. Mogli su da ga realizuju sa svim ovim otpornicima, dakle ovako, da ste imali instrument sa pokretnim kalemom, ja sam već i ovako i onako zanemario otpornost, pa ste imali jedan otpornik, pa ste imali drugi otpornik, pa ste imali one otpornike gore naređene i ovde bi bio 1.5 kiloma, ovde bi bio koliko 6 kiloma i tako dalje. Ovde bi bio V1, ovde bi bio V2 i tako dalje da smo ih vezali, a ovde je ono što je iskreno značilo sa plusom. I to je to. Zašto je označeno to sa plus? Zašto je plus tu naznačen? Ovo što se označava sa common obično, to vam nije plus, nego je minus. Dakle, obično vam je common minus priključak, a ovi volti na kojima piše E+, kod iskre je to urađeno naopako. Zašto? Nemam pojma. Možda je ta bila takva moda, možda je to doba PNP tranzistora kada je svako napajanje bilo negativno. Dakle, plus ili minus vam znači gde je više potencijal u koju stranu vam skreće kazaljka. Jer sećate se šta sam ja video prvo. Kada sam prvo merio na 1.5 volt, ja sam okrenuo naopako napon i šta se desilo? Kazaljka je odletela u suprotnu stranu. Dakle, u tom slučaju, kada vam kazaljka leti u suprotnu stranu, okrenete polaritet, ja naravno nisam ovde gledao polaritet kakav je, i kazaljka počne da leti u stranu u koju treba da leti. I to je to. I na ovaj način se od galvanometra, koji meri male struje, dobija voltmetar koji meri napone kakvi se meri. To je to, to je ono što možete da izmerite. Kolika je minimalna vrednost napona koju možete da izmerite? Ova ovde. V minimalno, dakle V minimalno maksimalno, dakle minimalna maksimalna vrednost koju merite je R0,1. To je to. I to je ono što možete da dobijete sa datim instrumentom. Obično ovo nije temperaturski kompenzovano, dakle ovo R0 i 0, i onda ako to računate, to malo će da bude termometar, malo će da bude voltmetar, vama ne treba, vama treba ili termometar ili voltmetar, ne treba vam kombinacija između ta dva. To je bilo merenje napona. Ok, 32 minuta, ja sad moram da napravim pauzu kako bih obrisao tablu da ne bismo to uračunali u čas. Ok, nastavljamo. Važi, piše se vreme, samo da ja pustim merenje vremena dalje da vam ne ispričam nekoliko sati predavanja. Dakle, evo, nastavljamo ovde i da nastavimo tamo. A nas sređujemo. Dakle, ispostavilo se da je jedan od onih flomastera bio neobrisiv i konačno polazim od merenje od čiste table, merenje struje. Koliko je lepše kad vam lepo, koliko je lepše osjećaj kad vam pristojno piše flomaster. Odnosno, kako se tu u narodu zove šantiranje. Šantiranje, tako. Šantiranje, šta je to? Ovako, prva stvar. Vi imate instrument sa pokretnim kalemom, galvanometar, koji ima skretanje pune skale i nula i sad će biti jako važno da imamo utrošnju otpornost. Dakle, za pravljanje voltmetra čak mi je odgovaralo da je R0 jednako 0. Međutim, za šantiranje s R0 jednako 0 nećete da uradite bog zna šta. Morali biste da izmislite R0, da stavite redni otpornik da je zaista jednako 0. I sad, na kojoj struji, dakle ovo vam je ampermetar, gde imate ovo i imate i maksimalno koje je jednako i 0. Okay. Da možete da povećate, ne možete da povećate, da možete da smanjite tu maksimalnu struju, ne možete. Treba da pojačate struju. Ali možete da povećate maksimalnu struju pri kojoj imate puno skretanje kazaljke. I to je dodavanje otpornika koji je šant. Dakle, ovde imamo sad unutrašnju otpornost R0. Ovde ću da napravim instrument koji ima puno skretanje na I0. I ovde ću da dodam otpornik koji se zove šant, RS.
I ovo je proces šantiranja. Ti šantovi mogu zaista da budu otpornici koji se dodaju s polja. Ono sa čim sam ja imao iskustva izgleda i po veličini otprilike ovako, a to je šant za 200 ampera. Dakle, šant za 200 ampera ima ovde rupu, ja šteta što ga nemam, i ovde rupu, i ovde dolazi matica jedna, šestougaona, čekaj, sad da nacrtam šestougaoni pravilni, i ovde će da stane ovde neki pravougaon, šestougaonik, pravilni, čekaj, nisam ga lepo nacrtao, ali nema veze, znate šta je. Dakle, to je heksagonalna struktura, i ovo vam je šant. E sad, taj šant, ovde vam ulazi, izlazi struja, recimo 200 ampera, ovde vam dolazi struja, dakle mora da bude pristojne debljine žica, od 200 ampera, i ovde imate jedan mali šraf i ovde imate jedan mali šraf. I odavde vučete podatak o tome kolika je struja. A otpornost šanta vam je ono što se događa odavde do ovde, dakle to vam je RS. Ok, nećemo da radimo samo za 200 ampera, ali opsezi standardni kod amperometara su vam, evo ovde kod ovog meteksa šta li je, jeste meteks, su vam za ampere, za DC ampere, 200 mikroampera, 2 miliampera, 20 miliampera, dakle 200 mikroampera je ono najpreciznije što možete da merite. Prilično dobra je šansa da ima 200 mikroampera. Ekvivalent toga. 2 miliampera, 20 miliampera, 200 do 20 ampera. Dakle, 20 ampera je već prilična struja, nju morate da odvedete ovim šantom. I sad, šta vi hoćete? Vi hoćete da merite struju ovu I. I vas interesuje koliko je I maksimalno, to jest obično vi zadajete taj podatak. Ja hoću da merim struju do 20 ampera. Ok. Šta imam na raspolaganju? Imam instrument koji ima unutrašnju otpornost termola i koji ima unutrašnju maksimalnu struju, struju punog skretanja kazaljke koja ima. Ok, to sam znači zadao. Imam struju koja ide ovde i... vidite, prilično nezgodno da se jedna i druga zovu I. Ovo će da se zove i neka bude I nula sa malim slovom. Dakle, to mi je najjednostavnije sad da to uradim. E dobro, šta je ovo ovde kao? Ovo je strujni razdal. Međutim, ovde ću da imam plus minus V. Taj V će mi biti važan zbog unutrašnje otpornosti. I sad, šta imam? Imam da mi je to V, V, jednako, paralelna veza ove dve otpornosti, dakle R0, RS, sa R0 plus RS, puta struja koja ulazi unutra, to je I. Ok, to je to. Dakle, kolika je unutrašnja otpornost ovog instrumenta? Rin vam je jednaka V kroz I, to je I definicija, i to je jednako R0, RS, sa R0 plus RS. Jer je pretpostavljena unutrašnja otpornost ovog idealizovanog instrumenta nula, zato što je izvučena napolje kao poseban otpornik R0. Ok, cute. A kolika je struja I0 malo? Dakle, I0 vam je jednako taj napon V kroz R0, dakle V kroz R0, što je jednako RS sa R0 plus RS puta ova struja malo I. Dakle, to je to. Dakle, vi imate kolo koje se zove strujni razdelnik. Strujni razdelnik. Koji deli struju I koja dolazi na struju šanta IŠ, IS i I0. I to je to. I šta vi hoćete? Vi sad hoćete da zadate I maksimalno, dakle da puno skretenje imate pri I maksimalno. To je RS sa R0 plus RS puta I maksimalno. Šta je sad cilj? Pa treba da nađete koliko je RS. Za to treba prisustvo tela i odsustvo duha, znači R0 plus RS kroz RS vam je jednako. Dakle, ovo pomnožim ovim podelim, to je jednako I maksimalno sa I0. Tako. I maksimalno sa I0 jeste. E, onda ću ovo da prebacim na R0 sa RS I jednako I maksimalno kroz I0, pa RS, RS je plus 1, bit će minus 1. Mene interesuje RS, dakle što je jednako, čekajte da to napakujem, to je I maksimalno, minus I0, kroz I0, tako. Dakle, odatle mi je RS jednako, RS mi je jednako, R0, tako, što množi I0 sa I maksimalno, minus I0. Ovo je matematika. Da li možemo to fizički da uradimo na neki način? Aha, možemo.
Pazite ovako, ja imam ovde otpornik R0. Ovde imam idealni instrument. I ja analiziram poseban slučaj. Kada mi je napon na krajevima, onaj napon koji obezbeđuje puno skretanje kazaljke, odnosno kad je ovde imao. Taj napon je V0, koji je jednak R0 i 0. Dakle, ovde znam da je I0, a ovde moram da pustim struju, ako je ovde I maksimalno, ovde mi je struja I maksimalno minus I 0. Prema tome, RS je napon na otporniku V0 sa I maksimalno minus I 0. Ok. Nula matematike, samo malo veći rezon. Jednačina, potpuno ista. Dakle, RS je, to je to. Zašto je različita, mi se učinila jednačina, na prvi pogled nisam je vizualno prepoznao, zato što je V0 jednako R0 i 0. Dakle, to je R0 i 0 sa I maksimalno minus I 0. Dakle, kao što sam rekao, suštinski ista jednačina, izvedena bez matematike prebacivanja s jedne na drugu stranu, samo što je fizički gledano na problem drugačije. To je to. Naravno, što vas interesuje, interesuje vas ampermetar sa više opsega. Ampermetar sa više opsega. Opsega. Šta je bilo sa ampermetrom sa više opsega? Tu počinje zapad. Kaže ovako, pa dobro, mogu da napravim nešto kao kod voltmetra sa više opsega. Dakle, treba mi više šantova. Dakle, imam jedno R0. Onda imam ovde instrument koji skreće pri punoj struji I 0. Ja opet iskoristih elektroničarsko označavanje i zavarih masu ovde, dakle I 0. I sad mi treba nekoliko šantova. Dakle, imam opseg za struju I1, dakle, to će biti otpornik R1. Za struju I2, to će biti otpornik R2. Za struju I3, to će biti otpornik R3. I tako dalje, do nekog Rn, koji će biti za struju I1. Dakle, to je to, ta struja koja se meri ide ovde, ovde će biti plus minus nekakav D. I sad ja treba da priključim jedan od tih otpornika, dakle, ovako neka bude, na primjer ovde R2. Dakle, ja sad treba da imam preklopnik sa, ako ovde je poslednji indeks N, sa N položaja i na taj način ću da obezbedim ampermetar sa N opsega. Za svaki opseg ja mogu da izračunam po gornjoj formuli RSN, dakle RSN će biti jednako R0 koji je fiksan puta I0 sa I max N minus I0. I to je to, to smo završili. A, super. Međutim, pazite, vi treba da prebacite sa opsega, da li kažem ovako, da je ovo za neku malu struju, a da su ovde velike struje. I recimo da vam se ovde nalazi opseg koji je 2 ampera, tako tako, nisam ovo prepisao, dakle to će biti Rn minus 1, ovde će da budu 3 tačkice, ovo ću da popravim, ovo će biti Rn minus 1. Ovde je opseg 2 ampera, a ovde je opseg 20 ampera. Ok? To je to. I sad vi kažete, ohoho, meni je problem. Ja imam na 2 ampera previše struje, dakle struje negde između 2 ampera i nadam se 20 ampera, ali veće od 2 ampera sigurno. Zakucava mi se kazaljka u krajnji desni položaj. Super. Šta ću onda da uradim? Pa uzmem pa prebacim na opseg od 20 ampera. Kako se prebacuje na opseg od 20 ampera? Uzmete ovako, pa ga otkačite od 2 ampera. Tako. I onda ga povežete na 20 ampera. Šta će najverovatnije da vam pokaže instrument? Nula. Zašto nula? Pa vrlo jednostavno. Kada otkačite od 2 ampera, ta struja koja se nalazi I, koja je izvesno 2 ampera je manje od te struje I, a mi se nadamo da je ta struja manja od 20 ampera, kad ste otkačili spoj, otkačili ste šant. I onda je sva ta struja prošla kroz otpornik R0. Najverovatnije ste osetilo lagano isparenje vaše žice iz galvanometra, bam, izgorela je odmah, niste čuli ništa, možda samo nešto puknuo malo ili malo samo trznula kazaljka i to je to, solid gold, njega više nema. Eventualno imate osigurač pa je pukao osigurač, pa opet morate da otvarate, menjate osigurač i koje što drugo radite. E, nisam pokazao, dobro, to ću vam pokažem posle. E sad, šta se onda radi u toj situaciji? Postoji jedna varijanta, a ta varijanta se zove preklopnik koji je first make, then break.
Šta je first make then break? Dakle, on kaže ovako, to je preklopnik koji mehanički reši da ste vi na 2 ampera. Hoćete da pređete na 20 ampera, ja poštujem vašu želju, prevežem se na 20 ampera. Dakle, prva faza je, dakle, 2 ampera, 20 ampera. Dakle, prva faza je ova. Druga faza, dakle, to je prva. Druga faza je, mislim da nije then, nego next break, ali nema veze. Dakle, druga faza je ova. Imate 2 ampera, 20 ampera, povezano i jedno i drugo. Dakle, dva šanta u paralelu. I onda na kraju, u trećoj fazi, vam ostane 2 ampera, ovde vam ostane 20 ampera, imate ovo povezano. Ok. Šta je to? To je baš lepo. Vrlo pozitivno izgleda, međutim, postoji jedan mali problem. A taj problem nije mali problem. To je da je u pitanju mehanika. Mehanika je nešto što vam dosta često propada. Jer mehanički se realizuje. Ovo vam je jedan preklopnik kako je realizovan kod digitalnog instrumenta, starog digitalnog instrumenta. I pogledajte koliko je to izjedeno na nekoliko mesta. Pogledajte recimo ovde koliko je štampa izjedena na ovom mestu. Dakle, to pravi kontakt, gubi kontakt, ide, ne ide i tako dalje. Prema tome ovo lako može da fail i to je jedan od problema. A postoji još jedna prednost, još jedna stvar koja se može rešiti našom sledećom temom, a naša sledeća tema je Ayrtonov šamp. A to je da je prigušenje, šta je prigušenje, pokazat ću vam sledeći put, konstantno kod Ayrtonovog šampa. Dakle, ovo je vrlo nepogodno za primjenu i zbog toga se pravi šamp koji je bilo drugačije. A taj šamp je Ayrtonov šamp, ili Ayrtonov šamp, dakle između A i E, to je to prvo slovo. To mogu da nacrtam, kako izgleda. I tu postoji metod kako se računaju otpornosti, koju ću vam ispričati sledeći put. Dakle, taj metod jako često pada na ispitu. Pravljanje voltmetara je lakša opcija, malo teža je opcija Ayrtonov šamp. Dakle, evo ovako. Nije i, nego je bit A. Ayrtonov šamp, taj Ayrtonov šamp izgleda ovako. Čekajte, ovo N nije lepo napisano, mada smo već malo probili vreme. Dakle, ali prosto je neodoljiva stvar. Dakle, kako izgleda Ayrtonov šamp? Imate vaše R0, imate vaše I0, puno skretanje kazaljki. Onda, ovde naređate otpornike. 1, 2, 3, 4, neka bude ovde 5. Ok. I sad, šta imate? Imate situaciju da možete da prebacujete kako hoćete. Jedan opseg, drugi opseg, treći opseg, četvrti opseg. I to je to. I ovde će vam biti struja I. Mislim, kako označava, verovatno I1. Jeste I1. I2, I3, I4, I5. Pritom, će vam svaka sledeća struja biti veća. Dakle, I1 je manje od I2, što je manje od I3, što je manje od I4, što je manje od I5. I tako dalje, možete da nastavite dalje sa ovim. Otpornici su R1, R2, R3, R4, R5. Ovde možete teško da se upetljate u račun, ako vam ja dam vrednosti I1, I2, I3, I4, I5, a zahtevam da nađete otpornike R1 do R5. Dakle, vama to zvuči kao sistem pet jednačina sa pet nepoznatih koji može da ispadne čak i nelinaran, ispašće nelinaran. Dakle, to je problem, međutim, postoji vrlo jednostavan algoritam, gde ako pristupite na pravi način, sve se raspetlja i rekurzivno, jedan po jedan otpornik nalazite bez ikakvog rešavanja sistema jednačina samo zamenom u formu. Dakle, to je često za ispit, dakle, ispitna tema. Ima još jedna stvar koju sam vam ostao dužan, a to je pitanje temperaturskog koeficijenta. Koliki je temperaturski koeficijent otpornika RS i R0? Sjetite se da vam je I, maksimalno, kako je ono išao razdelnik napora, imali smo da je I maksimalno jednako R0 s, pardon, RS s RS plus R0. Dakle, on je drugi otpornik, dakle, to će biti, mislim da je bilo, ne mogu sad da se setim, a nemam ovde tu jednačinu, dakle, RS, RS plus R0, dobro, R
S, R, S plus R 0 puta i 0. Mislim da je tako bilo. Dakle, što manji šant, ne, to bi bilo manje, manje otpornost. Ništa, neću. Neću sad to da vam radim, samo da ne izvodim sada ponovo, ne mogu da se setim u trenutku. Hteo sam da zbrzam. Dakle, šta je problem? Problem je u tome što se postavlja pitanje kakav treba da bude temperaturski koeficijent otpornika RS. Kakva god bila zavisnost, vidjet ćete da vam je ta zavisnost, dakle, ja bih sad morao da invertujem ovo, dakle, da vam kažem, aha, RS je jednako R0, I0 sa I max, ajde da gledim do kraja, minus I0, dakle, to je ideja, dakle, RS sa R0 je jednako I0 sa I max minus I0, odnosno R0 sa RS je jednako, sad ja izvodim ponovo ovo strujni razdelnik, samo da ne bi crtao šemu, je jednako I max minus I0 sa I0, što je jednako I max sa I0 minus 1. Ok, to je to. Šta imam fiksirano? Imam fiksirano I0, imam fiksirano I max, a 1 je fiksirano da ne može biti fiksiranije, dakle, to je broj. I sad, šta ja hoću? Ja hoću da mi I max ne zavisi od temperature, pod pretpostavkom da mi I0 ne zavisi od temperature. Evo, završili smo ovaj posao. Šta treba da bude? R0 sa RS treba da zavisi od temperature na isti način. Jer taj odnos treba da bude temperaturno nezavisan. Dakle, kako izgleda R0 od T? R0 od T je jednako R0 od T 0, pa 1 plus alfa za otpornik 0, puta T minus T 0. Šta je sa šantom? RS od T 0 sa 1 plus alfa šanta T minus T 0. Ok. Zatvorim još jedno zagled. I ja želim da to bude jednako R0 od T0 sa RS od T0, da ne bi zavisilo od temperature. Prema tome šta mora da bude? Mora da bude, pošto je T minus T0 isto, 1 je isto, alfa 0 treba da bude jednako alfa S. Alfa 0 je jednako alfa S. Dakle, ako imate termički nekompenzovan instrument, tada istu termičku nekompenzaciju treba da imaju šantovi. Dakle, šant ekvivalentni koji kačite treba da ima isti temperaturski koeficijent kao i vaš instrument. To je suština. Dakle, to je ono što sam vam napomenuo na početku, ali sam zaboravio da vam ispričam sada, pa sam sada doispričao, a to je da postoje situacije kad želite da napravite sa određenom temperaturskim koeficijentom vaš otpornik. Bilo da pravite termometar gde hoćete da imate merač temperature sa određenim koeficijentom, bilo da hoćete da neka funkcija te otpornosti bude temperaturno nezavisna. A ta funkcija je odnos te otpornosti i druge otpornosti koja takođe ima temperatursku zavisnost, pa da bi se temperaturske zavisnosti pokratile, ako je alfa 0 jednako alfa s, ovaj član i ovaj član se skrate i u tom slučaju nemate temperatursku zavisnost. Dakle, ovo je dosta zgodna fora i to vam je uobičajeni način razmišljanja. Ako ne možete da temperatursku zavisnost uklonite, onda možda ima smisla da koristite neki sistem, nekakvu šemu, gde imate dve temperaturske zavisnosti koje compensate each other, koje jedna drugu kompenzuju i nemate u rezultatu, a vas samo rezultat interesuje, temperatursku zavisnost. Vama će unutrašnja otpornost u ovom slučaju, unutrašnja otpornost instrumenta, zavisiti od temperature, ali za to vas baš briga. Poenta je da pokazivanje ne zavisi od temperature. E, to je bilo to. Dakle, to sam vam ispričao jer bi dobra šansa bila da ću zaboraviti za sledeći put. To je to, nastavak sledeći.